Završen je 27. po redu Sabor Svetog proroka Ilije u Brzanu. U organizaciji Kulturnog centra Dositej Obradović, meštani i njihovi gosti su više dana uživali u programu koji od zaborava čuva tradicionalne vrednosti. O samoj organizaciji Sabora pričali smo sa Brankom Stefanovićem, koji je član organizacijnog odbora. Pa mi smo uspeli za ova 4 dana, Sabor je trajao 4 dana, uspeli smo da organizujemo ovaj Sabor. Tako, organizacija je uspela, međutim, odaziv pomagača nije bio baš veliki, ali šta da radimo? Takva je sudbina, jer svi slave u Brzanu Svetog Iliju i koliko je ko bio u mogućnosti, toliko nam je pomogao. Zahvaljujem opštini Batočini, Kulturnom centru, jer su mi mnogo pomogli da ovo sve sprovedem do kraja. Prvog dana sabora, u subotu smo počeli sabor, bilo je takmičenje u ribolovu, tu je predsednik opštine otvorio taj sabor u subotu. U nedelju je bilo takmičenje u kuvanju gulaša i višeboj. U višeboju je bilo skoka u dalj, bacanje kamena sa ramena, obaranje ruku, nadlačenje palije i nadlačenje ruku na crti. Tako, tu smo novu disciplinu bacili, tako da je to sve uspelo. Podelili smo pehare i medalje. Prvo mesto u kuvanju gulaša osvojio je gulaš Dačka iz Batočine, drugo mesto osvojio je gulaš iz Brzana omladinci i treće mesto osvojio isto omladinci iz Batočine. Tako da je stvarno bilo, to je uspelo sa te strane. Trećeg dana, to je juče, bilo je takmičenje u stonom tenisu, tu je dečko Miladinović iz Lapa osvojio prvo mesto, drugo mesto osvojio Ivica Milutinović, a treće mesto Parezanović Ivan. Bilo je uspešno, tehare smo podelili, evo danas, jutro se je bila liturgija, onda svečana trpeza i izložba narodnih rukotvorina, slika i bit će sada defile i folklori. Na izložbi domaće radinosti i ove godine predstavile su se Zlatne ruke iz Batočine. Malo imamo heklene i pletene komade koji su sada jako moderni, to su trake, kapice razne, malo ukrasnih predmeta, ima belog veza, šarenog veza, puni vez, kuvarice imamo. Koliko vremena treba da bi se izvezla jedna pošta regionalna? Pa, to bi kosa mogla da kaže, pošto ona veze košulje. Pa, zavisi, sve zavisi od motiva koji se trenutno veze, ali boga mi po nekoliko sati, ako hoćeš da to izgleda lepo, onda mora da to bude pedantno, da bude gust taj vez. Ja mislim po 7-8, možda i više sati, i to za tu mušku košulju koja ima znatno manje veza nego ženske košulje. A kažete nam, vi ste ove godine pokupile silne nagrade, zar ne? Pa, ove godine malo manje, zato što se manje manifestacija održava. Ali gde god idemo, mi pokupimo pa godišnje, barem 10. I kako je interesovanje posetilaca ovog sabora i drugih manifestacija? Pa kako da kažemo, mi idemo na razne manifestacije. Učestvujemo i na svim našim manifestacijama, kao što je sabor. Pa nije tako loše, nije tako loše. U suštini, ljudi su malo više zainteresovani za neke druge stvari, eto kao recimo, za neke možda pozorišne predstave, za folklorne predstave. Za ručne radove se interesuju uglavnom malo starije žene, ali i muškarci. Neko ko ume da ceni vrednost. Da, da. Iznenađujuće da stariji muškarci, čak i oni vole da vide nešto lepo urađeno. Njima je dodeljena zahvalnica za učestvovanje na saboru. Naša učestnica iz vašeg udruženja Zlatne ruke, znak zahvalnosti su čestite godinama na našem saboru Sveti Ilija u Brzanu. Dužnost mi je da u ime organizacije odbora vam poklonim zahvalnicu za učešće ovdje. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.
hvala našim zlatim rukama, one su na ovom saboru od početka, od osnivanja, a Bista će da nam kaže od koje to godine, tačno od? Pa ja baš tačno ne mogu da se setim, sigurno ima 10 godina. Čitavih 10 godina, slavimo jubilej. Hvala vam puno, pa Bože zdravlje, da se viđamo i na sledećem saboru. Tu su bili i gošći iz Lapova, udruženje Moravska šarenica. Sa ovog sabora prelepa su iskustva, jer ova crkva obeležava današnji praznik i ima, predstavljaju se folkloraši, mi dolazimo s ovim našim ručnim radovima. Negujemo tradiciju zajednički? Negujemo zajednički, da. Kako je interesovanje? Imate puno simpatičnih detalja kao što su te žnalice, ukosnice, neke suknice, a za mlađu populaciju, kako je interesovanje inače za vaše radove? Pa raznoliko. Ima, što kaže, dođu za dečicu, kupe nešto, kupi se i neki poklon, neki nastonjak, nešto. Bake kupe za unučiće neku suknicu i tako to. A dobili ste nagrade? Nagrade imamo i previše. Takmičimo se malte ne po cijeloj Srbiji. Ove godine u maju mesecu učestvovali smo na konkursu Najlepši mafini. Osvojila sam drugo mesto. Takmičimo su Knjaževcu, često obredni hlebovi, obredni pješkiri. To su mi možda jedne od najdražih nagrada za moje udruženje, jer uvek osvajamo prvo mesto, malte ne i peškiri, uvek nam budu svi nagrađeni. A kažete, koliko vas ima udruženje vaše? Ima nas 15 članica, ali 10 smo nas aktivne. Kako od samog osnivanja izlažu svoje radove na saboru Svetog proroka Iliju Brzanu i njima je dodeljena zahvalnica? U ime organizacijskog odbora ja vam poklanjam ovu zahvalnicu za svećenu da ste učestvovali. Hvala, hvala. Hvala i u ime Kulturnog centra što ste svih ovih godina sa nama na ovom divnom saboru i ja se nadam da ćemo se sledeće godine vidjeti. Bože zdravlja. Zahvalni se za učešće dobili su i slikari iz likovnog kluba Batočine. Svake godine učestvujete sa vašim izgledom slika. Skupu se obratio i predsjednik opštine Zdravko Mladenović, koji je okupljenima poželeo da se i sledeće godine okupimo na istom mestu, ali u drugačijem okruženju, čime je najavio rekonstrukciju osnovne škole u Brzanu. Evo ja ću kratko u ovo zaista lepo avgustovsko večer da vam se obratim. Drago mi je naravno da je i ovaj 27. sabor Sveti prorok Ilija uspeo kao i svi ovi prethodni i nadam se da će ova lepa tradicija da se nastavi sledeće godine. Ova zgrada iza nas takođe nadam se u jednom veoma lepom ambijentu da prosto zaokružimo ovde ovu jednu lepu celinu našeg hrama Svetog proroka ili osnovne škole i svega ovoga što imate ovde. Želim vam da uživate i u nastavku večeri i veliki pozdrav za sve još jedno. Hvala. Raznoliki folklorni program ulepšao je kraj završne saborske večeri, a UZNTK Šumadije je ovog puta bila dobar domaćin gostujućim ansamblima Šumadije.